jednomesečno Radio Beograd 2 u sali Kolarčeve zadužbine organizuje programski ciklus pod nazivom Poezija uživo, u kojem naši najbolji pesnici pred publikom i u direktnom radijskom prenosu govore svoju poeziju. U okviru ovog ciklusa nedavno je održano veče akademika Ljubomira Simovića. Posetioci u Kolarčevoj zadužbini i slušaoci drugog programa Radio Beograda mogli su da čuju izbor iz 60-godišnjeg opusa jednog od najznačajnijih savremenih srpskih pesnika. Radio Beograd 2 je prošle godine dobio prvu nagradu na najvećem evropskom festivalu radiofonije, koji se zove Pri Italija, dakle Grand Prix festivala Pri Italija, za emisiju Veliki kamen, koja je rađena na tekst Hasa Naginice, akademika Simovića. Akademik Simović je ceo svoj radni vek proveo u našoj kući, u Radio Beogradu, i zaista nam je izuzetno zadovoljstvo da možemo da ga pozdravimo večeras i osjećamo se posebno počašćenim što će baš on nastupiti večeras u programu Poezija uživo. Ljubomir Simović je, kao što znate, rođen 35. godine u Užicu. On je dramski pisac, pesnik, romansijer, prevodilac, redovni član Srpske akademije nauka i umetnosti. Svoju prvu knjigu pesama Slovenske elegije objavio je 58. godine. Zatim su sledile brojne njegove knjige, među kojima su Veseli grobovi, Uči trećih petlova, Vidik na dve vode, Um za morem, Deset obraćanja Bogorodici Trojeručici Hilandarskoj, Istočnice, Igla i konac, Ljuska od jajeta. Autor je čuvenih drama Hasa Naginica, koju sam već pomenuo, Čudo u Šarganu, Putujuće pozorište Šopalović, Boj na Kosovu. Objavio je nekoliko knjiga eseja, Duplo dno, Kovačnica na Čakovini, Novi galop na Puževima, Žabe u redu pred Počkivačnicom. Knjige su mu prevođene na skoro sve evropske jezike. Drame su mu prevođene i igrane na najvećim svetskim i evropskim pozorišnim scenama. Dobitnik je najvažnijih naših književnih nagrada, kao što znate, za poeziju Milan Rakić, Desanka Maksimović, Vasko Popa i tako dalje, za drame, Sterine nagrade i mnogih drugih nagrada. Cilj ovakvih susreta je da svako od čitalaca, to jest od slušalaca, na kraju ostane sam negde sa knjigom i da sam čita bez posredništva pesnika i bilo koga. Ovde, u ovom dućanu, dva sa dva, u koji se silazi niz tri stepenice, ovde na tezgama, u rafovima, na vagi, u džakovima, u sanducima, u teglama, u domaćim i stranim konzervama, u malim i velikim kutijama i kesama, od A do Š, od Ama do Šipurka, od Alve i Javana do Štuke i Šunke, od Amrela do Šibice i Šerpe, od slatkog do slanog, ima svega za sve. Iz ovog bogatstva i obilja i ja izađoh s kafom, sekirom, sapunom, s mišolovkom, svećom i papagajem, sa svim što mi treba za život i smrt. Al bez nade da ću ikada stvoriti i ikada vam ponuditi nešto univerzalno kao seoski dućan. Mića Savić ide preko polja, na konju nosi šivaću mašinu. Krošu mu kroševar, tri sedmice dana, uzvodu, nizvodu, putem i bez pućem, preko suvati, preko bujne paše, on ide peške, a šivaća mašina konja jaše. Ide Mića Savić preko brda, kalem zlatnog konca u sanduku nosi. Kapu zabacio, siv šinjelo grno, ide pred konjem i peva, a ne zna da nosi mašinu koja neće šiti ono što se njemu zlatnim koncem šije, nego ono što se njozi šije crnim koncem u sumračje crno.
koliko biste gladnih nahranili, koliko golih i bosih obukli, da ste šili koliko ste vešali i da ste kuvali koliko ste tukli, da ste zidali koliko ste rušili ili da ste ležali, da prstom niste makli, koliko bi se dimnjaka u dolini dimilo sad u zimskoj zori i magli. S rukom na srcu svi se zavetuju da će svim snagama, da će do kraja života i sveta, da će do poslednjeg daha i posle njega, iz pokoljenja u pokoljenje, iz oblaka u oblak, u veke vekova da prenose zavetnu reč. Al znam ja dokle će ko ovaj zavet da nosi. O zebli do vatre, do cokula bosi. Zna li iko da kaže šta je ovo? Ako nije pevač, zašto kukuriče? Ako nije ovca, zašto bleji? Ako je ovo riba, zašto laje? Ni sa jedne strane ne vidim šta je. A šta čekaju one ptičurine koje okolo po drveću sede? Gde je ovome glava, gde mu je rep? Šta mu je lice, šta mu je naličje? Gde ovo počinje, gde se završava? Gde se ovo začelo i izleglo? Gde ovo živi, šta jede, s kim se pari? Zašto je ovo belo ako je crno? Zašto je okruglo ako je četvrtasto? Ako ima jezik, zašto ćuti? Ako ima krila, zašto ne leti? A šta čekaju one ptičurine koje okolo po drveću sede? Odakle je ovo predame banulo? I zašto otvara ovolika usta? Da me pita ili da me jede? S ribom u zubima tebi je granica izronila ispred samog bramca. Granica ti ide kroz kokoške, ide ti kroz ovce, ide kroz krompire. Granicu su ti doveli dopred kuću. Granica ti ide ispred nosa. Preko praga gledaš ko preko granice. Ali njima ni to nije dosta, a tebe ni to nije otreznilo. Kako možeš da mi kažeš da jeste? Daskama, colovačama, popreko i u nakrst. Daskama kao drvenim putačama, s polja ti zakivaju prozore i vrata, a ti im iznutra dodaješ eksere. Jede. Gledaj ga kako jede. Ne jede samo rukama, nego i nogama. S goveđine se na ovčetinu baca, meša posno sa mrsnim, pečeno s kuvanim, prekuvano s presnim, jede zaklano, jede udavljeno, oderano, ošureno, raščerečeno, pohovano, bareno, čorbasto, nedosoljeno, presoljeno, prebibereno, jede iz svih tanjira, sarmu, jabuku, papriku, riblju glavu, crveni se, zabreko brekće, teško diše, ali jede, nepokolebljivo jede, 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 jede do pobjede. Skočanjenim rukama prigrćući, ćebe oko promrzlih ramena,
s nogama u mojim cokulama, neki se Bog kraj naše peći greje. Žene u peć trpaju cepanice, greju vodu za kupanje, čerupaju kokoš, kuvaju mu čajeve, privijaju rakijave i zejtinjave obloge, iznose pogaču, kruške iz vodnjike, lubenicu iz sanduka zobi, iz podruma donose rakiju, stavana skidaju, buđave šunke, sireve pune crva. Dok se on greje, dok jede i pije, i dok jedući i pijući sluša njihove molitve koje ne razume, ja, bos i gladan, kroz prozor gledam u mrak, sneg zavejava kubik drva. Sa cokulama oko vrata, bos, razoružan, raskopčan, slobodan, kroz oslobođena i spaljena polja, kroz minirane njive pune blata, vraćam se kući iz rova i rata. Na kući nigde crepa ni prozora, u kući ničeg, ni stolice, ni lonca, ono što nisu opljačkali vojnici, razgradili su i razneli seljaci. Leđima naslonjen na srušenu kuću, u kojoj rastu kopriva i trava, i oko koje se više ni limaru, ni zidaru ne vredi truditi, sedim na suncu među maslačcima i ne znam šta je veća milost i radost. Ovom svetlošću ogrejan zaspati ili se njome obasjan probuditi. Majko slova i spasa trojeručice, neka naše čamce u blage luke iz gustih oluja s pučine dovedu, ptice izletele iz tvoje treće ruke. Trojeručice katance, brave i vrata, braću u kazanu olova koje ključa, sve što su bezbrojne ruke zaključale, neka nam tvoja treća ruka otključa. Trojeručice, dok nas love i mere metrom, litrom, kantarom, tegom i vrećom, ti dveju ruku sklopljenih pred kantarđijom, izmeri nas i pomiluj nas trećom. Dok se zatvaraju sve kapije, svi kapci, pred smradom naših grehova i rana, trojeručice, nek nam se otvori crkva na tvojoj trećoj ruci sazidana. Dok kišu protkiva susnežica i vuk, riba i vrana kreću na nas u lov, beskućnima u vejavici trojeručice, tvoj treći dlan neka nam bude krov. Gole, mlaćene motkama, sekirama, oborene pod noge i dotučene u podnožju brda uz koje smo se peli, trećom nas rukom trojeručice isceli. I uzvisi trećom rukom trojeručice sve one koji su stotinama ruku, stotinama godina iz žetvenih slama bacani na dno kazana i jama. U ovom svetu neslanih mora i jela, dok nam se broje poslednji trenuci, nek zasvetli, nek nas osoli trojeručice, so suza skupljena u tvojoj trećoj ruci. Trojeručice luko i uteho, majko čokotu kog raspinju i tuku, smiluj nam se grešnim i ubogim i primi duše naše u tvoju treću ruku.
dvema rukama sahranjene trojeručice u ovu zemlju ispunjenu mukom, nek nas iz ove crne zemlje u oblak ponese hrast zasađen trećom rukom. Hvala.